I zdravo svima, ja sam Duli, dobrodošli u klip i danas ću da pokušam da nakon 2 ili 3 godine koliko nisam palio ovaj svoj camcorder probam da li zapravo mogu da ga uključim, tako da vidjet ćete u nastavku, imat ćete ovdje još jednu kameru, tako da vidjet ćete čisto ako budem upalio kameru. Znači nisam mi uključivo 2 do 3 godine sigurno. Ja se nadam da vi vidite, znači stvarno dosta nisam palio ovu kamericu. Što se tiče baterije, ne znam da li možete da vidite, baterica je nekih 800 mAh, da, 7,4 V, ok, znači baterica, ne znam iskreno da li može da se uključi kamerica, sad ćemo da vidimo, inače ima još neku dodatnu malu batericu. Sada ću da probam da uključim kamericu, da li će da radi ili ne, vidjet ćemo sada. Znači 3 godine nisam pritisnuo ovu dugme, ja mislim da skoro 3 godine, nije 2 godine, znači skoro 3 godine. Inače ova kamerica je stara 8 godina, reč je o Samsungovoj kamerici, odmah da kažem, tako da na ovu ideju sam došao da snimam tako što mi je stojala tu kamerica. Ja rekao, daj čovječe, mogao bi da snimim kao ono neki moj pokušaj da, tako kažem, da oživim ovu kamericu, oživim. Uključit ćemo je sada, mislim da ćete vi da vidite, ako bude radila, neće. E sada, ja ne znam što da radim, vidite da neće da se uključi, ne znam što bih mogao. Stoji, da, imam, pošto imam ovaj, nećete verovati, znači imam ovaj punjač i zapravo se nadam da će da radi, tako da... Baterija nam ne znači ništa, izvadit ćemo bateriju. Znači drugi pokušaj sada je da uzmem kamericu i da nakačim na ovaj punjač i nadam se da će da radi. Znači isto ima ovo za stativ ovde, ja se nadam, vidite, znači isto za stativ ovde ima da se stavi, tako da optimista sam, ja mislim da će da radi. Sad ćemo da vidimo, sad ću da uključim ovde dole na produžni, sad ćemo da vidimo mi to. I da li me zezaš? What the fuck? Znate koliko nisam palio u kamericu? Šta? Uuuu, ne mogu da verujem. Ma 3 godine nisam palio. Ja sam iskreno mislio da ne radi ovaj punjač. Ali ovaj punjač je stvarno odličan. Stvarno ne mogu da... Čekajte, uđe u meni čisto da vidite kako je kamerica. Okej, au brate. 8 godina. Ni stara ova kamerica, u 2008. ja imam ovu kameru, sjećate kada sam je kupio, au, evo, evo, ekstra. Čekaj da idem, ne znam da li vi možete da vidite, a šteta što ne možete da vidite, možda ću morati malo da smanjim, možda ću ti ovako vidjeti sada, nijem se da vidite malo, okej, brate, ne mogu da verujem, ej, 3 godine nisam palio kamericu, wow, nadam se da vidite sada ovdje, znači vidite ovdje, jaj, kako je malo čudno ovo sada raspro fotoaparata. Znači što se tiče ovih podešavanja, vidite ovdje šta sve ima, brate mili. Čekaj, white balance, da vidimo, imamo ovdje automatsko podešavanje, imamo dve opcije, imam još jednu custom white balance, wow brate, digital effect, da vidimo ovdje šta imamo, da, digitalni efekt i art, joj kako je dobro. Znači uživio sam kamericu koju nisam uključivao 3 godine, uu vrati koji je uspeh. Čekaj, idemo dalje, baš me zanima shutter. Znači ovdje imamo manuelno, a imamo i automatsko ekspozitura. Znači ovdje imamo manuelno i automatsko. I 16:9 wide, wow, ima i to. Čekaj, idemo dalje. Ne mogu da verujem, brati. Znači, dobro, ovdje ima digitalni zoom, ovo je blic, ovo je vjerovatno da ima blic ili ne, ima blic, nema, blc, ovo je nešto drugo, nije za blic, ok, ovo, u stvari znam što je ovo, ovo je da budu malo svetlije snimci, da tako kažem, digitalni zoom, inače što se tiče digitalnog zooma ima 1200 puta digitalni zoom, što je stvarno mnogo, ja sam ono ranije testirao, zaluđivo sam se sa tim i ono stvarno ima dobar digitalni zoom. Što se tiče snimanja, znači ima ovaj HP, SP i LP mod, ima ovo wind cut, nemam pojma zašto je ovo iskreno, imam ovdje razne stvari, znači imamo da formatiramo diski, imamo informacije, dobro, dobro, ovdje imamo brightness, wow, kako bi sad nekako zanimljivo da probam ovu kameru, znači stvarno da se nisam upalio, imamo ovdje da, aha, da setujemo vreme, imamo ovdje da se isključi beep sound i ovdje imamo razne jezike, dobro, manje više, demonstrirajte šta je ovo. A da, kao ovo je, kao mali tutorial o fotoaparatu, čisto ono da uvede neke korisnike koji
nisu do sada koristili kamkordera, kupili su recimo ovaj kamkorder, čisto da uputi korisnika da zna zapravo kako se koristi kamkorder, tako da eto, ako nikada nisu imali iskustva koriste kamkorder, tako da to je super, znači ono, super, super, super. Inače, sada ću nešto vam pokažem, a to je da, ne znam koliko sada vi možete da vidite, sada ću smanjim ovo ovdje, isto da biste mogli da vidite, ok. E vidite sad ovo, znači ne znam koliko ćete vi zapravo moći da vidite, vidite. Ovdje se zapravo ubacuju diskovi, a sada kamera, znači oni mali diskići, nema znači kamerovnu kasetu da se ubacuje, znači ide na diskove, tako da ne znam gdje mogu da se nađu ti diskovi. Inače što se tiče same rezolucije snimanja, snima u 720x576, što je stvarno slabo. Ali dobro, ono ok, kamerica po meni misli, meni stvarno to sam služila, ja sam snimao kao, pa hajde da kažem kao lud, znači snimao sam 2 godine s ovom kamericom i stvarno sam je namučio, dušu sam je vadio, samo da je promenim bateriju i kupim opet ove diskovi i dalje bi mogla da snimam, što je ono stvarno super. A 8 godina ja imam u kamericu, 3 godine nisam upalio, nakon 3 godine i dalje radi, znači samo je baterija otišla, to je najvjerovatnije. Tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa, baš mi je drago što sam došao na ideju da snimam neki ovakav klip i možda ću snimati za neki drugi uređaj, ako se sjetim. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali, možete predlagati za neki drugi uređaj koji dosta nisam uključio da snimim. Možda taj uređaj imam koji vi preporučite. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se.